Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo učiti kako se množe racionalni brojevi u decimalnom zapisu i uradit ćemo jedno 6-7 primjera. Najvažnije kod racionalnih brojeva i kod množenja je da pazite za početak koji će biti znak rezultata. Dakle, kad imate neka dva broja koja množite, ako su oba pozitivna i rezultat tog množenja je pozitivan, ili ako su oba negativna, rezultat množenja je pozitivan. Ako je jedan broj pozitivan, a drugi negativan, onda je rezultat takvog množenja negativan broj. Dakle, ovde pre nego što krenemo da radimo ovaj zadatak, odmah da vidimo koji će biti znak našeg rezultata. Imamo minus 14, to je negativan broj, imamo 7,6, to će biti pozitivan broj. Znači, minus puta plus daće minus. Sad, možete da množite ovde direktno, i da upišete rezultata, možete i sa strane. Možete da množite kao 14 puta 7,6, a možete da množite kao 14 puta 76, pa da na kraju odlučite gde ćete da stavite zarez. Ajde, možemo kao 14 puta 76. Prvo množimo sa šesticom. Dakle, 6 puta 4, 24. 4 pišemo, 2 pamtimo. Množimo sad šesticu sa jedinicom. 6 puta 1 je 6 i 2, 8. Onda sad množimo sa sedmicom, 7 puta 4 je 28, uvučemo za jedno mesto i spustimo dole, dakle 8 pišemo, 2 pamtimo i 7 puta 1 je 7 i ova 2 zapamćena, to je 9. I sad to izračunamo, četvorka se prepiše, 8 i 8 je 16, 6 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 9 je 10 i dobijemo da je rezultat 1064, ali moramo da vidimo gde ćemo da stavimo zarez. Ovde kod ovog prvog broja nemamo ni jednu decimalu, znači nemamo zarez i posle njega cifre, a kod ovog drugog broja imamo decimale, dakle posle zareza imamo samo jednu cifru, što znači da ukupno ćemo imati jednu takvu cifru i rezultatu, stavit ćemo zarez ovde, jer posle zareza će sa desne strane imati samo jedna cifra, bit će to cifra 4. Vi to možete i bez ovoga da vidite kako može da se dobije rešenje gde se stavlja zarez, tako što razmislite kada množiš broj 14 sa brojem 7 i nešto, šta možeš da očekuješ? Da li možeš da očekuješ broj 1064 ili 106,4 ili ne znam 10,64? Pa naravno kad sa 14 množiš 7, 14 puta 7 to je nešto što je blizu oko broja 100. Dakle, prihvatite da stavljate zarez ovde posle ove šestice, a pre četvorke. Ajmo da uradimo sledeći zadatak, kaže minus 3,8 puta 56. Opet slična situacija, prvo vodimo računa o znaku. Dakle, prvi je sa predznakom minus, drugi je sa predznakom plus, opet kao i u ovom prethodnom primjeru, dakle rezultat će biti negativan sa znakom minus. Možemo sa strane negde pomnožimo 38 puta 56, 6 put 8, 48, 8 pišemo, 4 pamtimo, 6 put 3, 18 i 4, 22. Onda množimo sve sa peticom, 5 puta 8 je 40, 0 pišemo, 4 pamtimo, 3 puta 5 je 15, i ova 4 što smo pamtili, to će biti 19. I dobijemo ovde osmica, 2 plus 0 to je 2, 2 plus 9 to je 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 1 je 2, dakle dobijemo da je to 2, 1, 2, 8. Gde ćemo ovde da stavimo zarez? Dakle, ovde imamo jednu decimalu, dakle posle zarez imamo 1 decimalan broj, ovde nemamo ni 1, dakle ukupno ćemo imati 1 decimalan broj, znači ovde stavljamo zarez i jednu decimalu ćemo imati 8. Mi to sad možemo sve što radimo da proverimo i preko kalkulatora, znači kucamo minus 3,8, zatvorimo zagradu, pa puta 56 i to je jednako minus 212,8. Onda imamo sledeći zadatak, 3,2 puta minus 5,4, opet imamo prvi broj će biti pozitivan, drugi negativan, kad množimo jedan pozitivan i jedan negativan, konačan rezultat je negativan i sa strane množimo 32 puta 54, množimo prvo sve sa četvorkom, 4 puta 2 je 8, pa množimo sve sa trojkom, 4 puta 3 to je 12,
Onda množimo sve sa peticom, 5 puta 2 je 10, 0 pišemo, 1 pamtimo, 5 puta 3 je 15 i ovaj 1 što smo pamtili je 16. Ovdje imamo osmicu, 2 plus 0 je 2, 1 plus 6 je 7 i ovdje je 1, dakle dobijemo 1728 i sada vidimo gde stavljamo decimalan zarez. Dakle, kod ovog broja 3,2 imamo posle zareza jednu cifru i ovdje imamo kod minus 5,4 posle zareza jednu cifru, dakle ukupno jedna cifra i jedna cifra, to su ukupno dve cifre, što znači da ćemo staviti zarez ovdje kako bismo u rezultatu imali dve cifre. A i dosta je logično kad pogledate, recimo, množite broj 3 zarez nešto sa 5 zarez nešto, znači bukvalno 3 puta 5 je 15 i onda očekujete da će to biti neki broj koji je blizu broju 15, u ovom slučaju to 17, odnosno minus 17, a neće biti, na primjer, 172 ili 1728 ili, ne znam, 1,728. Dakle, može i logički to da se odradi. Ajmo da proverimo rezultat. Dakle, 3,2 množimo sa minus 5,4 i dobijemo minus 17,28. Sljedeći zadatak kaže 4,25 puta 6,5. Oba broja su pozitivna, tako da će rezultat biti pozitivan. Množimo negde sa strane 425 sa 65. To je dalje jednako, množimo sve sa peticom, 5 puta 5, 25, 5 pišemo, 2 pamtimo, 5 puta 2, 10 i ova 2 što pamtimo, 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, 5 puta 4, 20 i ova 1, to je 21, sad sve množimo sa šesticom, 6 puta 5 je 30, 0 pišemo, 3 pamtimo, 6 puta 2, 12 i 3, 15, 5 pišemo, 1 pamtimo, i 6 puta 4 je 24 i ovaj 1 25. Sad ovo sabiramo, peticu prepišemo, 2 plus 0 to je 2, 1 plus 5 je 6, 2 plus 5 je 7 i ovu dvojku prepišemo, dakle dobijemo 27625. Sada vidimo gde ćemo stavimo zarez. Ovaj prvi broj posle zareza ima dve cifre, odnosno dve decimale, drugi broj ima jednu cifru posle zareza, znači očekujemo 2 plus 1, ukupno 3 cifre posle zareza, dakle zarez stavljamo ovde, da bi posle njega bile 3 cifre. Čak i kad razmislite, kad množite neki broj 4 nešto sa 6 i nešto, očekujete da će to biti negde oko broja 24 i malo više naravno toga, dakle dobijemo 27 zarez nešto. Nećemo dobiti naravno 27625 i tako dalje, dakle opet možete i logički da rešavate ove zadatke. Ajmo da probamo to preko digitrona, 4,25 puta 6,5 i stvarno dobijemo da je to 27,625. Sljedeći zadatak, minus 12,3 puta 7,42. Ovdje imamo da je prvi broj negativan, drugi je pozitivan, ukupno rezultat konačni će biti negativan. Množimo negde sa strane 123 puta 742, množimo prvo sve sa dvojkom, 3 puta 2 6, 2 puta 2 4, 2 puta 1 2, pa sad sve množimo sa četvorkom, 4 puta 3 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, ajde ovde ću da ga pišem, 4 puta 2 8 i 1 što smo pamtili 9, 4 puta 1 je 4, sad sve množimo sa sedmicom, uvlačimo za jedno mesto opet, 3 puta 7, 21, jedinicu pišemo, 2 pamtimo, 7 puta 2, 14, ova 2, 16, 6, pišemo, 1 pamtimo, 7 puta 1, 7 i 1, 8. Sad ovo sabiramo, šesticu prepišemo, 4, 2 i 6, 9, 1, 10 i 2, 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 4, 5 i 6, 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 8 i 1, 9, dakle dobijamo 91266, gde stavljamo zarez, ovdje imamo posle ovog, u ovom broju posle zareza imamo samo jednu cifru, ovdje imamo dve cifre, ukupno imamo tri cifre, što znači da ćemo ovdje da stavimo zarez. Možemo to i da proverimo preko digitrona, dakle imamo minus 12.3, zatvaramo zagradu, puta 7.42, to je minus 91,266, opet kad množite 12 i nešto sa 7 i nešto, očekujete rezultat oko 90, oko 100, nećete naravno dobiti kao rezultat 91.000.
kad množite 12 i nešto sa 7 i nešto, malo da radimo i logički. Ajmo sada da rešimo ovaj šesti zadatak. Prvo da se pozabavimo znaka. Što se tiče znaka, prvi je broj pozitivan, drugi negativan, rezultat će biti negativan. Možemo sa strane da prepišemo ovaj broj, da množimo 2855 množimo sa 524. Prvo sve množimo sa četvorkom, 4 puta 5 20, 0 pišemo, 2 pamtimo, 4 puta 5 je 20 i ova 2 22, dakle 2 pišemo, 2 pamtimo, 4 puta 8 32 i ova 2 to je 34, 4 pišemo, 3 pamtimo, 4 puta 2 to je 8 i ova 3 to je 11, onda množimo sve sa dvojkom, 5 puta 2 10, 0 pišemo, 1 pamtimo, 5 puta 2, 10 i plus ova 1, to je 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 2 puta 8 je 16 i ova 1 što smo pamtili 17, 7 pišemo, 1 pamtimo, 2 puta 2, 4 i 1 bit će 5. Onda sad sve množimo sa peticom, 5 puta 5 je 25, 5 pišemo, 2 pamtimo, 5 puta 5 je 25 i ova 2, 27, 7 pišemo, 1 pamtimo, 2 pamtimo, 5 puta 8 je 40 i ova 2 to je 42, 2 pišemo, 4 pamtimo, 5 puta 2 je 10 i ova 4 to je 14. I sad ovo sabiramo, 0 prepisujemo ovde, dvojka, 5 i 5, 10, 0 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 1 je 2. I 7 i 7, 14, 2 plus 14, to je 16, 6 pišemo, 1 pamtimo, 1, 1 je 2 i 5, 7 i 2, 9. I ovde prepišemo ovo 14, znači dobijemo da je to minus 1.496.020. I sad da vidimo gde ćemo, ostavimo zarez, ovde imamo dve decimale i ovde dve. Ukupno je to 4 decimala, tako da ćemo zarez staviti ovde da posle zareza imamo 4 cifara, što je logično kad množimo 28 sa 5, to se dobija prvi negde blizu 150, tako da baš smo stavili zarez na mesto gde treba. Ajmo sad to da izmnožimo pomoću digitrona, 28.55 množimo sa minus 5.24 i rezultat je minus 149.602. Naravno, vi kad dobijete ovaj rezultat, ovu poslednju nulu i nema potrebe da pišete, dakle možete samo da napišete ovako 602 bez ove poslednje nule. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.